Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo rešiti jednu jednostavnu nepotpunu kvadratnu jednačinu. Ovde imamo da nam je dat kvadratni član i da nam je dat slobodan član. I jednačine takvog oblika rešavamo tako što polako sa leve strane jednakosti izbacujemo jedno po jedno na desnu stranu. Dakle, prvo ćemo izbaciti ovo minus 2,79 će preći sa desne strane, a na kraju će preći četvorka, dakle bukvalno sa leve strane da ostane samo x. Ajmo za početak da prebacimo ovo minus 2,79. Kada ga prebacimo sa leve na desnu stranu jednakosti, ona menja znak, pa ćemo imati da je 4x na kvadrat jednako 0, minus 2,79 plus 2,79, odnosno imamo da je 4x na kvadrat jednako 0 plus 2,79, to je jednostavno 2,79, 0 nema potrebe više da pišemo. Ovde sa leve strane imamo neki broj, a sa desne mešoviti broj. To baš i nije lepo tako da stoji u zadatku, pa ćemo to malo da modifikujemo. Leva strana će ostati opet 4x na kvadrat, a ovde sa desne strane ćemo ovaj mešoviti broj da prebacimo u razloma. Kako se to radi? Kad imate 2,79, to vam je dalje jednako, ova dva množite, dvojku i devetku množite i pišete gore u brojocu i dodate ovu sedmicu, pa sve to kroz ovaj brojilac u pitanju je 9, dakle to je jednako 2 puta 9 je 18 plus 7, 25 kroz 9. Dakle, umjesto pišemo 2,79, pisat ćemo 25 kroz 9. Sada je jednačina dosta laka, ovo 4x na kvadrat je zapravo 4 puta x na kvadrat. Sada nam je cilj da se oslobodimo ove četvorke, da nam ona nestane, da ostane samo x na kvadrat. To možemo da uradimo na više načina. Jedan od načina je da levu i desnu stranu jednakosti podelimo sa 4, pa ćemo imati da je to 4x na kvadrat kroz 4, da je jednako 25/9 kroz 4. Ovde skratimo četvorku i četvorku, ostaće nam samo x na kvadrat da je jednako. Ovde ovo možemo 25 kroz 9 kroz 4 da napišemo u obliku dvojnog razlomka, tako što ćemo ovu četvorku predstaviti kao 4 kroz 1, jer četvorka je isto što i 4 kroz 1. Dakle, napisimo ovde 4 kroz 1 i sređujemo sad ovaj dvojni razlomak, množimo spoljašnji sa spoljašnjim, to je 25 puta 1, to je 25 kroz, i množimo unutrašnji put unutrašnji, to je 9 puta 4, to pišemo ovde ispod razlomačke crte, 36, odnosno sada će nam x biti jednako, pošto x na kvadrat 25 kroz 36, x će biti jednako plus minus koren iz 25 kroz 36. Zašto tako? Pa zato što kvadratne načine ima dva rešenja i pišemo plus minus, x će biti jednako plus minus koren iz 25 je 5, koren iz 36 je 6, i dobili smo ta dva rešenja naše nepotpune kvadratne jednačine. To je to za sada, vidimo se u narednom videu, pozdrav i sve najbolje.